U školi tkanja nekoliko desetina mališana iz Pirota, ali i iz drugih gradova Srbije. Tradicija izrade pirotskog ćilima kroz ovu radionicu prenosi se na mlađe generacije. Učimo da upletemo šalove, da tkamo ćilime, torbice. Ja trenutno radim jednu šaru, pola jedna boja, pola druga boja. Ono se radi ovako. Zbog čega si se ti odlučio da dođeš baš u školu tkanja? Htio sam da se oprobam u nečem novom i zato što sam došao u školu tkanja. U školi radimo na izradnji ćilima i šalova. Najzanimljivije mi je da radim ćilim, a međusobno se svi pomažemo, nekad radim šali ćilim. Svi se zajedno družimo, zanimljivo je dok pletemo ćilim, ovo je zev. Same smo birale boje i šare, napravile smo ovde neke stubiće. Radi se u grupama, a deca tokom ovih časova iskazuju i svoju kreativnost. U izradi ćilima i drugih predmeta pomažu im tkalje iz zadruge Damsko srce. Na tradicionalnom razboju, na tom vertikalnom, deca uče tehniku tkanja pirotskog ćilima i to je njima jako zanimljivo. To je malo teža tehnika, ali je vrlo zanimljiva i deca dosta ovde borave. Na ovom drugom razboju trenutno radimo tu neke šalove, da kažem, od neke materijale od kojih će nastati tašnice. U vreme tehnike i modernih tehnologija ohrabruje činjenica da je veliki broj mališana zainteresovan za ovakve radionice. Interesovanje je iz godine u godinu sve veće, kaže direktorka ove zadruge. Treba produžiti znanje, treba mlađoj generaciji, ovako mladim dečacima, što vidite i ovako, i devojčicama, usaditi prosto ljubav za narodnu tradiciju pirotskog kraja, naročito za ono po čemu je Pirot jako poznat i to na daleko van granica, ne samo Pirota, nego uopšte i Srbije. Nešto po čemu se Srbije poznaje u svetu, a to je zapravo pirotski ćilim. I bilo bi jako dobro da se oni očuvaju i ovo znanje i ovo je pravi način prenosa ljubavi prema narodnoj tradiciji. Ako deca imaju u sebi ljubavi, oni će kasnije kroz život negde da to ispolje. Radionica se organizuje 13 godina od samog početka Božićne škole u Pirotu. Do sada je kroz školu tkanja prošlo više od 500 osnovaca, kažu u zadruzi Damsko srce.